na vrpi. Drago mi je što ste došli. Šta da vam kažem, kućum šta ću? Što bi rekao Stepoš, kuda trčim, šta da radim? Di da igram, glava mi je puna svakaki briga. Osjećam da je velika kona naša merica za šrot. U svakake sekirancije jako mi je drago kad su nas jučer zvali ste naše škole da im dojdemo divanit. Kako je to nekad bilo, kako smo živeli u selu, kako smo radili, šta smo pevali i kako smo se kodeći nas igrali. E, Rezo, današnja deca ne igru se više po sokakima i bašama ko mi. Po celo leto, kad nije bilo škole, ni doma nismo dolazili. Samo u našem blatnom kraju bilo nas je više od 30 rodece. Igrali smo graničara, matavača, sakrivača, crne kraljice. Znali smo se i kartat. Sednemo na petaru ispod uda kod Stanušićevi, pa udri šustara. Kad nam i to dojadi, a mi beš kupat se na ciglanu. A kad trešnja urode, sa drveta nismo silazili, dok sve ne pozobljamo kod čvorki. Najslađe su bile rane trešnje kod Stankovi. E, kako je to bilo lepo vreme. Sve dok se nisam udala za onog svog neubavnika, Stepoša! Ma, pušimo sad to! Da, da, u školi kažu imaće nekakvu priredbu, pa očeba da baš nas dve, ko nastare u selu, budemo njihove goše. I još me uče zamolio da mu ispečem šapa, pa i to evo nosim u kopici. A šta ću s njim kad te kočiće, baš i on jako volji. Može mi on zatreba danas sutra. Bojim se da onaj naš unuk Markoš ne propade petog razreda, ne idem u škola. Malo je tumas, kum Stepoš. Bože mi prosti, na njega je, neće učit, sam da mu je ludat i po selu se stepat. Jala, kakaka sam iznemogla, celu noć oka nisam sklopila. Pravo da vam kažem, straj me, učeli me ta naša deca slušat, ili će se sprdat s nama. Stepoš mi je rekao da pazim šta ću divanit. A pravo da vam kažem, i nije mi to trebalo, i nisam to morala privatit. Ovako umorno, osjećam se kao da me cuk pregazio. A kako i ne bi, kad smo dva dana imali posla, 4 bravca i jednu krmaču 3 metra zakali, kobasice i krvavice natikali. Kakvog sam samo paprikaša skuvala za večeru. Na jutro su kod nas svi ostali. Šugor Vareta je pevao nekake starinske pesme. Da se čula do Arbana. Došao Prijoš i njegovi svirači za Bljanovaca. Doneli tambure pa odri na nekoj doba noći. Sviru nekake pesme kako ja nisam ni čula. Izdunili su svu raki iz dudovog bureta. Polokali 15 litara baranskog belog vina. Bože, zojali su se i pospadali se štingli kad su pošli doma. Svet ide na jutarnju misu, a oni taki nalokani ne znudi su. Zatepu se i poskakivo po sokaku, sam prave sprnju od sebe, nijim to trebalo. Pod lan toga snaša i ja smo prale suđe celi dan. O ribale kotlove, pod zvračnikom šijama vešala, lance i korito, pomele smo dvora, a ja sam povešala kobasice, naložila vatru u pušnici i nasoljila mes u drvenoj kući. Sve sam sama morala, kad se Stepoš ni mogao probudit. Da izvinete, ispavrač
vraća se po kjeru i kod Ambara napravio rusvaja. Da, koga i treba, kad nema meru opijanju. Tumeša ne zna kad mu je dost. Izgledala je spona džubretu kad ga je poteralo. Ruba je poskidao šupi. A u sobi gdje se izvanio notoman, smrdi da ne mošu nju unit. Fuj! Osjeća se unutri, k'o da je neko istreso koma iz kazana. A kaže mi vama, a kazat ću i da čini na priredbi, da se nije dobro zopijat. Od te vraže rakije čovjek postane neubavan. Bože mu se samo špriviđat pred očima i bože me fantazirat. Tako je, stepošu neki dan, došlo na pamet, dole na vašar kupi tamburicu. I bome, prodo četvero prasaca. I dono domano cartu tamburu. Kupi od nekog majstora iz Valpova. Eno ga sad, niš ne radi, sam svira po cele dane. Devič, ko da i on ide na priredbu. Ne nad ove pesno. A meni se srce slama. Gdje ste vas dve nevolje? Stepoš, da stani da se dogovorimo. Pa da neš zajedno otpevamo u školi. Sam požuri da ne zakasnemo. Nek ću pravo šakačku pesmu.